Upravo sam rekla da kada se govori o zdravlju, retko se pominje sluh. Možete li da zamislite da gledate televiziju, a da ne čujete apsolutno ništa? Uopšte, da li možete da zamislite život u tišini? Svaki dan, 365 dana u godini. Mislim da mnogi od nas nikada nisu razmišljali o tome, a nažalost postoje situacije kada se sluh gubi. Naravno i one situacije kada se beba rodi i ne može da čuje. Da bolje shvatimo ovu vrlo važnu temu, pomoći će nam stručnjak, otorinolaringolog, zapravo ORL hirurg, profesor dr. Nenad Arsović, direktor ORL klinike Kliničkog centra Srbije. Doktore, dobro nam došli. Hvala što ste nam u gostima. A verujem da će vas njena priča iznenaditi. U gostima nam je dama koja se bavi muzikom, a ne čuje na jedno uvo. Članica grupe Frajle, Jelena Buča. Dobro nam došla, Jelena. Bolje vas našla. Pričat ćemo iskreno o svemu, ali bih voljela za početak, profesora, da nam objasnite, mi nekako ne verujemo kada se rodimo i dobro čujemo da u toku života iz nekog razloga možemo da izgubimo sluh. Koliko se to često dešava zapravo? Pa ako bi gledali ceo život, onda se jako često dešava. Postoje razne obolenja koja dovode do oštećenja sluha, postoje tumori koji mogu da dovedu do oštećenja sluha, sve zavisi. Znači imamo spoljašnje, srednje, unutrašnje uvolje, znači na svim tim nivoima može da dođe do nečega što dovodi do oštećenja sluha. Da li je to trajno ili privremeno, sve zavisi od vrste obolenja. A da vas pitam, treba li da se pazimo povreda, neki udarac, neki šamar može da ošteti sluh? Kako da ne, prijateljski šamar po uvu može da ošteti sluh. Pa ne znam kakav šamar može da bude prijateljski. On može da ošteti sluh time što dolazi do pucanja bubne opne, a sad u zavisnosti od jačine prijateljskog šamara može da dođe do nekih trajnijih oštećenja. Ono lagano prijateljsko tapšanje po uvu, to dolazi obično do pucanja bubne opne koja dovodi trenutno do oštećenja, ali kasnije dolazi do zarastanja ili eventualno operaciju može da se onda popravi u potpunosti sluha. Jelena, tvoja priča je počela u detinjstvu, ali kada i kako? Pa ja sam se 7 godina dobila zauške i to se nešto iskomplikovalo tada i ostala sam potpuno na levo uho, da potpuno ne čujem. Tada, to je bilo davno, jer verovatno nisu postojala neka veća istraživanja, ispitivanja. Oni su meni samo rekli da ne postoji više sluh na levom uhu, a da je desno, hvala Bogu, je to ostalo sačuvano. Kako si primetila da ti više ne čuješ na to uvo? Da li je to primetila mama ili si primetila ti? Pa ja se sećam tog momenta da sam ležala, kako sam dobila zauške, mislim nekih 10-tak dana ili koliko se već leže, i da nisam čula televizor. Ja sam njega pojačala onako do daske i kako sam digla glavu ja čujem da je on jako pojačan i onda spustim na jastuk, nisam ništa čula. Kada sam se javila na telefon, eto ja sam imala 7 godina, a meni je to isto bilo čudno da nisam čula, ja sam halo, halo, mislila sam da neko zeza na telefon, ali eto to nije bio slučaj. Par dana nakon toga sam imala problem sa ravnotežom. Nisam više mogla da ustanem iz kreveta, što je to ukazivalo na to da je definitivno neko i oštećenje, jer ta 2 centra nalaze se zajedno. I nakon toga jednostavno ja kao da sam preko noći postala, ili u tih par dana, da jednostavno je došlo do oštećenja sluha. Kako se centar za ravnotežu stabilizovao, ja sam počela normalno da funkcionišem, bez obzira na sve. I ono što tada nisam dobila informaciju da neki slušni aparat može da mi pomogne, oni su meni rekli tu pomoći nema, mislili su da je nerv u pitanju. Prihvatila sam to potpuno normalno. Je li bilo suza? Pa nije, ne, ja sam videla da je neka panika u kući nastala. Nisam ja znala stvarno šta se desilo. Doktore, koliko se često dešava da od nekog virusa nestane sluh? Recimo, da li su ove zauške mogle biti uzrok gubitka sluha? Ili da li, recimo, ne znam, od običnog gripa možemo da izgubimo sluh? Može, kako da ne, to se zove akutni idiopatska nagluvost, koja nastaje naglo kod neke prehlade nekog virusa i ukoliko se odreaguje u pravom momentu, to može da dođe i do popravke sluha. Šta nam se to u uvetu nalazi? I kako vi uopšte znate koji je to deo, da kažem, uha stradao kada je trajna, kada nastupi trajno oštećenje ili kada nastupi ono, da kažem, privremeno ili neko koje se može popraviti? Kada se pregleda uvo kroz ovaj kanal ovde, i tu mi šta možemo da vidimo? Možemo da vidimo spoljašnje uvo, možemo da vidimo bubnu opnu, to je deo srednjeg uva, i eventualno da naslutimo šta se dešava dalje. I nakon toga mora da se ispita sluh. jer imate oštećenja sluha na nivou unutrašnjeg uva, ovo je unutrašnje uvo, znači ovde je kohlea i ovaj labirint, centar za ravnotežu, periferni centar za ravnotežu, a ovde vam je organ sluha koji je ovako izgleda. Zahvaljujući kome čujemo. Zahvaljujući kome čujemo. A ovo je prenosni aparat, to je srednje uvo koje ovako stoji. To vibrira, da, i prenosi, pokreće ovu stapes, odnosno uzengiju, tu najmanju slušnu koščicu koja prenosi na perilimfu da se kreće, koji kasnije nadražuju živac, koji se ovde zove akustički živac. I to je sve uslov da bi pacijent dobro čuo. I ranije, baš u vreme, pre 10 godina, kad ste imali 17 godina, tada se govorilo da je spržen živac, tako je gospođica Jelena i rekla, da su joj tako rekli, da je oštećen živac, tu nema pomoći. Međutim, uglavnom se sve to dešava u unutrašnjem uvu i ukoliko imate neko blaže oštećenje, ako je na nivou unutrašnjeg uva, onda tu pomažu slušni amplifikator, odnosno aparati. A kod gospođice Jelene to je ipak neka vrsta otoskleroze, jer ona i sada, to će ona da kaže, što dovela do koštavanja, prema nekim nalazima koje ona meni rekla, dovela do koštavanja ove male koščice koje više ne može da prenosi zvuk. Da, da. I ne može da vibrira, ali tako? I ne može da vibrira i onda ona sve što čuje, čuje samo što se prenosi zvuk preko kosti. Pre nego što nam doktor objasni šta je otoskleroza, kako je trenutno stanje na ovom uvu, da kažem, da koje je ostalo očuvanog sluha? Prošle godine je primetila sam u stvari da govorni glas ne čujem. I to su u stvari više primetili ljudi oko mene, moje cure, i da sam stalno, ajde mi ponovi, ne čujem dobro. Ili kad nešto čujem, ne čujem baš jasno. Kada je nastao taj problem, ja sam otišla i saznala sam da je i desno uho počelo da pada. Radilo se o tome da su niske frekvencije, to je frekvencije govornog glasa, da uopšte nije oštećenje od buke. Ja sam prvo na to pomislila, pošto se bavim muzikom, da je možda buka ili tako nešto, iako naša muzika nije agresivna, ali opet postoji dugo se godina bavi muzikom, možda se negde nešto desilo, međutim nije. Tako da ja sam prošle godine, mogu reći, stvarno bila u jednom težem psihičkom stanju kada vi saznate i da na desno uvo pada sluh. Shvatila sam koliko je važno da svaki dan stvarno cenite to što ste zdravi. I svi ljudi koji imaju problema sa zdravljem, bilo koje vrste, tek onda počnemo da cenimo neke stvari. Kada se desi problem. Jelena, ako sam dobro razumela, na uvu koje si dobro čula, zapravo unutra se dešava proces otoskleroze, je li tako? To su zaključili, to je ono što ste nam doktor objasnili. Da, to je prema novim ispitivanjima jednog kolega iz Mađarske koji je to dokazao. Izgleda da svi oni koji su preležali rubeolu imaju veće šanse da dobiju. Rubeole, jel? Da, i da u 50% slučajeva su našli u toj maloj koščici viruse rubeole. Ali to je obolenje unutrašnjeg uva, neka vrsta, što ste vi rekli, skleroze. Ovo je koštana kapsula u kojoj se nalazi organ unutrašnjeg uva i ono što se prvo desi se da dođe do formiranja te nove kosti i u toj situaciji on ne može prestati da vibrira i tada dolazi do naglog pada sluha. I pacijent onda ima konduktivno oštećenje sluha. Što znači konduktivno oštećenje sluha? Konduktivno oštećenje sluha znači da on čuje preko koštanog prenosa, ali putem vazduha ne može da se prenosi zvuk zbog toga što nema te vibracije. Bake i deke, ono što kažem kad ne čuju, to se onda dešava da dolazi do postepenog progresije, odnosno gubitka neurepitelnih ćelija u unutrašnjem uvu, zbog toga što postoji samo jedna arterija koja vaskularizuje i sa godinom kako dolazi do arteriosklerotičnih promena, dolazi do smanjene vaskurizacije i te neurepitalne ćelije postepeno propadaju, tako one postepeno dolazi do gubitka sluha na visokim frekvencijama u zavisnosti od toga koliko brzo propadaju, od toga zavisi koji će stepen oštećenja sluha biti. Oštećenja sluha biti. A može li se otoskleroza, zapravo srastanje tih koščica, nekako nečim sprečiti? Ne može se sprečiti to srastanje, to je, da kažem, neizlečivo obolenje, ali se može pomoći sa operacijom da se ukloni ovaj stapes i onda se stavi proteza mesto njega i ta proteza onda normalno vibrira, normalno funkcioniše i njoj se sluh vraća. Rešenje definitivno postoje. Ja sam krenula da se raspitujem. Ja sam krenula od doktora do doktora. Ja sam rekla, ja ću rešenje za sebe naći. I svi smo se naravno uključili u to. Ja sam tražila mišljenje u inostranstvu i tako dalje i pronašla sam ovaj aparatić. Evo, mogu i da vam pokažem kako on izgleda. Naravno. Da, izgleda kao rajf. Jeste. Znači, ovo je mikrofončić koji skuplja zvuk i ovaj deo ide ovde iza uha I jednostavno meni je to bio kao novi život. Zato što kada sam ovo stavila, prvi put sam posle toliko godina čula oko glave. I nisam znala da tako bučno hodam. Koraci su me bili strašno bučni. Tako da kada sam sad imala aparatić, onda su svi onako, ups, sad ne možemo da ti pričamo iza leđa, sad ćeš sve da čuješ. Čuješ, da, da. Naravno, šale nije bilo nikad kraja, ali to je bio veliki šok za mene. Sam ja čula prvi put koliko je kiša glasna, koliko su moji koraci glasni. Čula sam neke fine zvuke, a oni koji su jako bučni su me plašili. Bili su, nekom je zazvonio na interfon, ja sam bukvalno pala sa kreveta. Te bolela glava od svih tih senzacija? Jeste, jeste. Prvi dan sam skidala rajf, rekla sam, možda ne čujem je pola zdravlja. O Bože. Tako da neke stvari koje stvarno do tada nisam čula, sam prvi put čula, to je bilo neko moje novo otkrivanje sveta. Ako pacijent hoće da čuje, a ako ne može hiruški da se leči, onda ostaje samo slušni aparat ukoliko ima tako oštećenje sluha da slušni aparat pomogne. Imate slušne aparate za senzorineuralno oštećenje, znači na nivou unutrašnjeg uva. Ovo je aparat koji gospođica Jelena nosi, to je za konduktivno oštećenje sluha, samo za konduktivno oštećenje sluha i on je odličan, stvarno potpuno je vraća sluh i ona, pričali smo, ona je odjednom iz jednog mirnog dela grada preselila se u veoma bučni deo grada. I to tako bude, da. Tako da bi se možda i vratila. Kada nekoga boli glava, kada se osjeća neprijatno, kada stavi slušni aparat, šta je vaš savet? Da odustane od njega? Ne. Prvo mora da se ispita zbog čega, da li je dobro urađen fitting moguće. I najčešće je da nije urađen dobro fitting. Drugo, mora i da se navikne, da prođe neki period. Znači, obično ti, da kažem, kompanije koje prodaju slušne aparate čak i daju neki period da pacijent proba 2 do 3 dana da vidi da li mu odgovara, jer možda se desi da mu taj ne odgovara, da mu odgovara neki drugi. I to je taj neki period navikavanja na slušni aparat. Gospođica Jelena je rekla da je imala glavobolju u početku, a vrst ovog aparata ne može da izazove takve senzacije kao što izaziva... Oni koji ide u ušnu školjku. U ušnu školjku, da. Zahvaljujući akciji u kojoj je učestvovala i Radio Televizija Srbije, nabavljeni su aparati za rano ispitivanje sluha već u porodilištu. U goste nam dolazi Marija Trpković, Oljina i Ivina mama. I Olja i Iva rođene su sa oštećenjem sluha. Marija, dobro nam došli. Kako ste otkrili sa prvom ćerkom da ona ne čuje? Pa mi smo cele te prve godine nešto proveravali. Nismo bili sigurni u stvari. Kada se Iva rodila, tako? Da. Nismo uopšte primetili. Nego tek kako je vreme prolazilo, onda smo malo primetili da na neke jake zvuke, na neku buku, kada nešto lupi, padne, zvecka, ona baš ne odreaguje. Međutim, problem je bio što je ona krajičkom oka, ako mi zveckamo ključevima, na primjer, ona primeti i onda kao odreaguje, okrene se. I vi verujete da je čula. Da. Tako da smo sa godinu dana, u stvari, otišli da proverimo sluh i utvrdili da ona u stvari uopšte ne čuje, da ima veliko oštećenje sluha. A Iva se rodila kao zdrava beba, normalno, je li tako, ništa? Nikakav problem nije bio na polici? Pa, bio je problem, ostala je bez kiseonika. Pa smo išli na vežbice, ali nismo to primetili. Otišli smo pravo kod doktorke Kebranke Mikić. To je jedan odeljak za audiološku rehabilitaciju u Svetog Save i tamo je urađena bera. To je test, je li tako? Da. I onda smo, u stvari, otkrili da ona ne čuje. I kako ste tada reagovali? Jo, ne znam šta da vam kažem. Ja sam 2 nedelje bukvalno bila, ne 3 dana, nego 2 nedelje, ni tamo, ni vamo. Nismo mogli da verujemo. Mislim da je za majku to najteže. I shvatila da moram detetu da pomognem. Krenuli smo na rehabilitaciju i onda je sve nekako išlo. Naravno, Iva je bila mala, nije bila ni svesna. Mala, da. Ona nije znala dete ništa. Doktore, zašto se beba rodi i ne čuje? Ima oštećenje sluha. Zna li nauka zašto? Zna se. Postoji dosta uzroka. Jedan od uzroka koji je najčešće kod nekih 30% je genetska nasleđenost, odnosno genetska opterećenost. To se recesivno prenosi. Možda se desi da oba roditelja čuju, a da dete ne čuje. A drugi najčešći uzrok je ovo što je gospođa Trpković navela, to je asfiksija koja se javlja u toku porođaja. Znači imate prenatalne, perinatalne, postnatalne uzroke koji mogu da dovedu do oštećenja sluha u ranom periodu. I to je veoma značajno, vi ste to dobro rekli, to je možda prelomni trenutak da se to oštećenje sluha otkrije da bi moglo da se odreaguje i da se omogući pacijentu normalan razvoj kasnije. Jer organ sluha, odnosno čulo sluha, je bitno ne samo da bi čuli i razumeli, nego ono omogućava time što čujemo da se razvije mišljenje, odnosno intelekt, da se razvije govor, komunikativne sposobnosti i sve ostalo. Marija, kada ste otkrili da Iva ne čuje dobro, pretpostavljam da ste hteli taj problem i da rešite. Kako ste počeli da ga rešavate? Pa prvo smo počeli da idemo, kažem, na rehabilitaciju 1 put, 2 put nedeljno. Kad je dete tako malo, mora da se ispita, mislim, prvo kod defektologa, pa posle te bere koja je odrađena. Bera test, da pojasnimo, je test koji u stvari utvrdi stepen oštećenja sluha. To je objektivna analiza, ali nije dovoljna u tom uzrastu. Mora još nešto. To je pleoaudiometrija, da se dete posmatra, da se prvo slušno amplifikuje, da dobije slušni aparat i onda defektolozi, odnosno surdoaudiolozi u radu sa detetom obraćaju pažnju koliko mu odgovara ili ne. Nije to samo defektologi, psihologi, doktori, sve. I da se stavi ovaj zaušni aparatić i da se prati njeno ponašanje, ali to je bio problem, ona nije htela da nosi zbog te olivice koja ide u uvo. Naravno, malo i bebi to, mislim, i starijima smeta, kamoli malom detetu. Ona je to skidala? Da, bacala, ali dobro, samoupornost je dovela do toga da ona navikne da nosi. Ona je u rehabilitaciji u centru gore propuzala, prohodala, progovorila i tako. Vi ste pratili uputstva lekara, je li tako, slušali, vodili ste Ivu na rehabilitaciju i u jednom trenutku odlučujete da rodite drugo dete, je li tako? I rađa se Olja, je li tako? Koliko godina kasnije? Pa skoro 6. Skoro 6 godina. Ona je na carski rez, ona je ko kraljica se rodila i stvarno je dete bilo i napredno i sve. I uopšte, mislim, nije nam ni padalo na pamet da može i ona da ima oštećen sluh. Onda smo otišli vama da uradimo beru i saznali da u stvari i ona ne čuje. I sad vas potpuno logično pitam, kada shvatite da i Olja ne čuje, šta u tom trenutku se dešava u vašoj glavi? Jeste šok, ali ja kažem, ja sam nekako sagorela sa tim prvim i ne znam. Kažete sagorela? Zamrzla sam se. Da. Naučili ste da izdržite situaciju, jel? Da. Olja i Iva su sada dobro i napreduju i imaju kohlearni implant. Profesore, voljela bih da nam objasnite to čudo nauke, taj kohlearni implant. Šta čini za osobu koja ima oštećenje sluha? Koliko može da pomogne i da reši situaciju? Koja ima teško oštećenje sluha, jer normalno idemo na neinvazivne metode da pomognemo. I Iva i Olja su dugo nosili slušne aparate i imali su teško oštećenje sluha, tako da govor nije mogu u potpunosti da se razvije. One su i krenuli, ja mislim, u redovnu školu. Redovnu, ali su imali problem sa govorom. Oni su imali oštećenje sluha preko 85 decibela. Bez aparata ne čuju ništa i sa aparatom to je ovako slabo razumljivo. I u takvim situacijama izmišljen je, odnosno otkriveni i urađen je kohlearni implant koji sada pretvara direktno te zvučne signale koje dobiju u električne impulse. Zahvaljujući njemu neko čuje. Da, i oni čuju odlično. To je onda možda oštećenje na neki 25 do 30 decibela zaostane. Dakle, kad kažete 25 do 30 decibela, to znači da se za 50%... Ne, više. Za 100% se popravi... Da tako kažemo. A... kažem, ugranje nekog implanta, odmah nam je asocijaciju na hirurgiju, da se nešto desi. Koliko je to komplikovana hirurgija? Kada smo i počeli da radimo kohlearne implante, ja sam roditeljima govorio da se ta 2 sata, sat i po 2 sata straha, koju oni prežive dok traje operacija, oni detetu mnogo pomažu, jer onda dete stvarno, i roditelji i dete imaju jedno svetlo na kraju tunela. Oni će imati jedan period rehabilitacije. Taj kohlearni implant ne znači da kad ga ugradimo dete odmah čuje. Ono stvarno čuje, ali ne zna šta čuje. Znači, ono mora da prođe neki period rehabilitacije koji nije mali, da bi naučilo, da bi shvatilo šta čuje, a nakon toga i da bi se razvio govor. Tek ih je profesor operisao kada je Iva tražila da ide na operaciju i da hoće u stvari da čuje. I tek onda shvatite koliko... A ona je tražila da... Ona je tražila, da, što kaže Jelena, tek onda sam shvatila koliko dete sa tim zaušnim aparatima u stvari ne čuje dobro. A kako mi je tražila? Zbog čega je ona to izgovorila, mama, ja želim da čuje? Pa videla je drugu decu da nose, njene drugarice neke su lepo pričale, nosile, sve čule I onda je ona, kako je bivala starija, sve više, u stvari baš kada je rekla, mama, kad ćeš da me operišeš, kad ćeš da me odvedeš, onda smo, mislim, ja sam smogla snage i oba deteta u 2 dana su operisane. Profesor Arsović. Ja moram da dodam, obično kažu žene su jači pol, međutim u ovoj situaciji suprug je hteo, gospođa Trpković se dvoumila 2 do 3 godine, 4, pa dosta je bilo. Dosta dugo. Ali ja bih volila sad da pošaljete poruku roditeljima koji se možda dvoume. Da li je korist nemerljiva? Ne može da se poredi. Kako se one sad ponašaju? Kako govore? Mnogo bolje. One konkretno su tako jedno pola godine išle na rehabilitaciju, ali to je tako brzo, progresivno se, da kažem, razvijao taj govor, poboljšavao. Baš su svaki dan nešto novo čule, s tim što nisu znale šta čuju. Gde se građuje implant? Sad se logično pitaju ljudi gde završi ta mala sprava, u kom delu je naše glave? Završi u kosti i subkutano, znači ne dira se mozak, to moram da kažem, pošto mnogi su roditelji misle da bili u zabludi, uplašeni, da li su ih drugi plašili, neki su pričali da se to menjaju impulsi u mozgu, što nije tačno, stvarno nema nikakvih nuz efekata i posledica. I bezbedna je metoda. Bezbedna je apsolutna metoda, mi do sad stvarno nismo imali nikakvih problema. Marija, kako reaguje okolina kada vidi nekoga, odnosno kada se susrete sa nekim ko ne čuje? Kako su devojčice to osjećale, da tako kažem, na svojoj koži? Pa znate šta, Iva kad je bila mala, ona nije baš ni čula šta sve deca pričaju i mame u parkiću. Međutim, posle kada je krenula u školu, Iva imala divnu učiteljicu, Olja je sad ima i zaista bez ikakvih problema. Sada je dobro. Sada okolina dobro reaguje. Ali pomenuli ste, kaže, imala je sreću da ne čuje šta pričaju mame i tako dalje. A šta to pričaju mame koje ne razumeju? Pa tako, neke gluposti pitaju, pričaju, zagledaju, ne razumeju, sklanjaju decu, mislim. To su najnormalnija deca kao i sva druga i po meni čak su i divnija, jer na neke druge stvari obraćaju pažnju. Ja kažem, to su kao da su deca došle iz bajke. Meni su one stvarno divne. Pozdrav za Alju i Ivu. Ti ljudi koji će da upiru prstom u nas i da se sklanjaju, ja bih zamolila da se odmah sklone. Tako je. Profesore, na kraju verujem da je poruka da u većini slučajeva je situacija takva da se problem može popraviti. Je li tako? Da, u većini stvarno slučajeva, osim ako su neki tumori, može da se popravi, a poruka roditeljima čija deca trebaju kohlearni implant da ne čekaju ni časa ako treba da se ugradi i ako se kaže da je sad pravo vreme, jer svaki mesec izgubljen mnogo znači za to dete. Mnogo vam hvala što ste nam bili, što ste bili iskreni, što ste nam verovatno pomogli da neki ljudi promene stav. Hvala vam mnogo što ste nam bili. Hvala i vama na pozivu.